Sa nama je dobitnica stana u Beogradu, Zorica Spasić. Da li ste očekivali ovu nagradu? Nismo. Koliko koverti ste poslali i da li igrate od početka nagradu? 25-6. Oko 25-6. Moj muž je slao. A ko je skupljao fiskalne račune? Sve moj muž. I kako ste reagovali od onog momenta kada su učitali vaši igra? Zbunila sam se i šta znam ja, reko ne znam da li, reko... Da li je sigurno, nisam bila verovala da je sigurno. Planovi za budućnost vezete u Beogradu ili? Pa, to će deca. Oni će. Sini, čerka će, oni će to. Koverte su poslate iz Pošte Blaca, tako? Jeste. Da li i dalje nastavite da igrate? Jeste, i dalje će. Ja nisam ništa.